Da li mislite da svojom ulogom prenosite pravu poruku mladim damama, odnosno da im na neki način pružate pomoć kao što ste to činili sa mlađom koleginicom u predstavi? Naravno. Ako je publika ovako reagovala, a svuda reaguje, mislim da predstava ima jedan tok koji je nama bitan, vrlo, kako da vam kažem, postepeno raste taj sukob. On se desi zbog neke potpuno prozaične stvari, na primjer jedna turpica koja je ostala negde tamo, ali je bitno da mi krećemo sa jednim intenzitetom koji je na kraju krajeva meni bitan, jer kad dobijam to pismo u kome se maltene tek pred kraj otkriva šta je uzrok mojoj temperaturi i to mog naglašenom odnosu prema njoj, toj agresiji i tom peckanju, onda naravno da negde kad dođemo i kad smo se zagrlili, kad ja kažem sjajna si ti cura, posle svega što izgovorimo jedna drugoj, publika aplaudira. Znači da doživi tu katarzu, potpuno jedno pročišćenje kroz koje nas dve prođemo zapravo u toj predstavi. Jer od nepoznavanja jedne druge, od neotvaranja, od nepoverenja, od surevnjivosti, od ljubomore, od svega, od svaki telefonski poziv nama znači nešto, šta sad ta doživi, što ja nisam u životu ili obrnuto. Ili čak i pravimo, ko što ja kad pričam sa nekom mojom prijateljicom, ja njoj igram da je to muško koje je na drugoj strani linije. Tako da igramo jedna za drugu, ali to je toliko istinski i toliko pokrivamo da dolazimo od smeha do suza. Ja ne znam koliko se vidi u tim redovima pozadi, ali verujte mi da moramo da imamo duboku koncentraciju i velika fokusiranost pažnje na sve to što moramo da dočaramo na sceni, inače ne bi bila predstava ovakva kakva je bila. I večeras vidim da je divno publika reagovala, što zapravo potvrđuje sve ovo što vi mene pitate, ali to ne može se odgovoriti u jednoj rečenici. Znači i sa kolegama i sa koleginicama mladim, Paleka je moj klasni kolega, mi se znamo, neću da kažem koliko godina, bilo bi previše, nekako imamo zajedničku sferu interesovanja i zajedničku nit na kojoj se prepoznajemo. Sve ono što zapravo dolazimo do tih zaključaka u radu, i ta saradnja je bila jako, nekako rekla bih, inspirativna. Doživeli smo mnogo lepih trenutaka, bilo je i teško, imamo i te songove, imamo puno stvari koje moramo da uklopimo, šta sad to znači u predstavi, ta zatamnjenja kad mi kao samo radimo, to je u stvari neki protok vremena, tako ga mi doživljavamo, i onda naravno nastavlja se ta naša, produbljivanje našeg odnosa i naše agonije koja nas drži sve vreme budnima. I jako je bitno da na kraju doživimo tu lepotu tog odnosa koji se završi tako da ja odem iz tog preduzeća. Oni vole kad ja kažem preduzeće, to je starinska reč, sad se kaže firma, i tako nekako ja sam iz prošlog vremena pa me to drži još, i lepo je kad kažem preduzeće, to je zapravo tako bilo u moje vreme. Sad kad dobijam otkaz, to je firma, to dođu neki drugi pa vas onako, vi ste, kaže, ja sam višak, nisam više rentabilna, a mlada koleginica jeste. Međutim, proći će ona, zato je ta indigo bitan. Proći će ona sve to i opet će doći na isto, kao i ja. I ja ju ukazujem na to. A to zapravo jeste život, to se zatvara jedan krug. I ne možemo drugačije. I to je baš lepo. Lepo je kad neko hoće da vas pouči, kad neko hoće da vam prenese svoje znanje. To je mnogo lepo. A nije ono drugo. Da objašnjavate šta zapravo predstava govori. Nije samo dve koleginice u kancelarijska priča, nego je to malo kosmički, možemo da gledamo. Gde god da bi igrali, identične su pojave, ljudi se tako ponašaju dok se ne upoznaju. I kad se upoznaju, tek onda shvate koliko smo bili daleko, iako sedimo jedna pored druge. I to je jako bitno, da gledate ljude, nekada u svojoj porodici vi ne znate šta se događa s vašem detetu, vašem partneru,
roditeljima, svako ima neku svoju muku, neku tajnu koju krije i onda kad to pomalo, pomalo počnete da opipavate i da čaprkate, to nekad izađe kao erupcija, nekad izađe potpuno mirno, polako, kao da se ništa ne događa, u stvari je stravična stvar, na primjer ona kaže sam bolesna, tako ladno i mirno. Ali to smo mi tražile puteve kako ćemo doći do rešenja, jer je to u stvari ta glumačka igra i ta iluzija koju mi moramo da stvorimo na sceni da bi bila istinita, da bi bila tu takva kakva jeste. Ovo sam se raspričala.